Boer ili burska koza, koja vodi poreklo iz Južne Afrike, sve češće se može vidjeti na gazdinstvima poljoprivrednih proizvođača u Srbiji. Postiže dobre tovne i klanične rezultate i u intenzivnim i poluintenzivnim uslovima gajenja, pa je to razlog da se ova rasa sve više širi u svetu i nameće kao jedna od najvažnijih tovnih rasa koza, koja i u Vojvodini ima svoje mesto i veliku šansu. To je prepoznato i na gazdinstvu Koste Stojšina iz Žablja. Iako se porodica Stojšin primarno bavi povrtarskom proizvodnjom, pre nekoliko godina Koste, kaže, za ovu rasu čuo u medijima i odmah poželeo da se njenim uzgojem i bavi. Prvi put kad sam ih video, jako su mi se svidjela. I onda sam tražio, godine su iza ovoga. Znači, godinama sam tražio da ih nađem i uspeo sam, ali jako teško je bilo. Jako teško. To je bilo pre... Pa možda i nekih 7-8 godina. Pa vidio sam na TV-u. Na TV-u i onda sam počeo da tražim po internetu, pa ovamo, pa onamo. I našao sam par grla na jednom mestu, par grla na drugom mestu i onda sam tako krenuo. Plodnost ove rase je veoma izražena. U dobrim uslovima postiže plodnost od 180 do 240%. Veliki procenat koza se blizni, a nisu retke i trojke. Ukoliko se sprovede pravilan menadžment u reprodukciji, od ovih koza je moguće dobiti i preko 3 jareta po kozi godišnje. Dobro se adaptirala na evropske uslove i klimu i nije preterano zahtevna u uslovima ishrane i sistema držanja. Veoma je interesantna za naša ruralna područja i programe održive poljoprivredne proizvodnje, a meso je, osim na srednjeameričkom i severnoameričkom tržištu, sve traženije i prepoznatljivije i kod nas. Jako su lepe i nisu zahtevne. Znači, oni jedu sve. Sve što godim se da, oni se pojedu. Znači, i ne mora se daje koncentrat. Znači, sa lošijom hranom, sa dosta lošom hranom, one budu ovako debele i jarići budu jako lepi. Meso pogotovo. I ima razlike između njihovog mesa i mesa ovih naših domaćih koza i alpina. Ima razlike. Burska koza tek treba da dospe u programu matičenja u Srbiji, pa problematika njihovog nabavljanja od pre 7 godina kada je Kosta počeo da ih traži pa do danas nije iščezla. Uvoza još nema, pa nema ni većih proizvođača. Jako malo ima koza ovdje, ja možda 2-3, dvoje troje možda imaju ovu kozu. Teško ih je naći, teško je doći do njih. Ja sam godinama pokušavao. Bilo je to, kupovao sam neke, pa nije to, pa... Znate, i evo sad, imao sam ponudu da prodam sve, ali nema ti para, verujte mi. Jer ja sam i platio jako puno i ne bih da ih prodam. Znači, hoću da umnožim, da pokušam da uvezem par koza i možda jednog dva jarca i onda da krenemo. Burske koze se za vreme vegetacije drže na pašnjacima. Zbog svog mirnog temperamenta posebno su pogodne za držanje na pašnjacima zajedno s konjima, govedima, a posebno ovcama. Ni ishrana u okviru domaćinstava, kaže naš domaćin, nije zahtevna. Jako su mirne i znatiželjne. Nisu kao one alpine i domaće. Mnogo su mirnije koze. I neće da preda, recimo alpina, ona bi preskočila to odavno. Ova neće. Ja njima, šta oni jedu, one... detelinu, seno, malo baliranu kukuruzovinu, kukuruz, soju i sitno žito i to je to. Malo soje, kukuruza i žito. Znači, nema ništa određeno, sad ja njima dajem da su odvojene, pa ovo i toliko da ne. Ja njima uspem u jasle, one jedu i to je to. Sadašnjih 30-aka grla još uvek doživljava kao hobi, kada je uzgoj burske koze u pitanju, kaže Kosta. U budućnosti bi voleo da proširi stado na nekih 100 grla, pa tek onda se može govoriti o počecima ozbiljne proizvodnje i plasiranja proizvoda. Pa umnožit ću koliko bude mogo, možda do jedno 100 komada, e onda ću prodavat ću. Ili ima potražnje već za ima. Mesom? Ima i za mesom potražnje. Ima, samo još ljudi ne znaju. Ne znaju, ima par njih što sam ponudio, probali su i oni hoće sad još, ali ja nemam. Prodam par komada, samo muški, nemam dovoljno. Kako im je cena u odnosu na ostale rase? Malo veća, samo malo veća. Jako mala razlika u ceni. Vjerovatno kad ljudi budu vremenom uvidjeli šta je to, plaćat će se više.
Ja tako mislim sad, vidjet ćemo. Telesna masa odraslih koza kreće se od 70 do 80 kg, a jarčeva od 80 do 100 kg. Zbog svog izuzetno lepog i pomalo neobičnog izgleda, zanimljivo je da ih proizvođači poput Koste neretko doživljavaju i kao ljubimce, pa se ponekad plan o proizvodnji pretvara u hobi i ljubav. S obzirom na to da ih je još uvek teško nabaviti i umnožiti kod nas, a da ne iziskuju puno sredstava u održavanju, nije isključeno da ostanu baš to, životinje koje se vole. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posjetite www.poljoprivrednaemisija.com.